Boro, da, dobro jutro tebi i dobro jutro svim našim gledalcima. Upravo tako, kao što si ti sada pročitao, juče jedan pozitivan slučaj serverke u predškolskoj ustanovi Čekajova Zmaj. Zaposleni su odmah reagovali, odmah je obaveštena i direktorka ove ustanove Milka Colić i upravo ovog jutra razgovaramo sa njom. Direktorka, najpre hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za nas. Hvala vam, dobro jutro svima. Jedan pozitivan slučaj, evo da čujemo kako ste vi juče reagovali, to nije mala stvar i nije ni malo prijatna informacija. Pa jeste, evo ovog momenta smo trebali da pričamo za otvaranje našeg petog vrtića, od danas je trebala da počne sa radom i Crvenkapa jer se pojavljuje sve veći broj dece na našu sreću, jedva čekamo da nam i dođu sva deca, međutim situacije se dešavaju u momentu, može nešto se desi i da ne dođe do otvaranja, evo danas kako smo i planirali Crvenkape. Juče sam pre podne bila obaveštena od svoje radnice, medicinske sestre, da je radnik preškolske ustanove pozitivan na test. Naravno da sam odmah pozvala nadležne, odmah se reagovalo i moram da kažem da mi nismo zatvorili vrtiće, nego trenutno ne radimo. Biće to samo jedan mali broj dana dok ne stignu rezultati svih radnika koji su bili u kontakt sa našom radnicom koja je pozitivna. Rezultate već očekujemo u toku sutrašnjeg dana, tako nam je rečeno. Znači, juče u 10 sam informisana, odmah smo reagovali. Naravno, lokalna samouprava je odmah gledala da na vreme donesemo odluku. Odluka je donešena samo radi predostrožnosti. Ne mora da znači da su nam ostali radnici pozitivni. Ja očekujem negativne rezultate, jer mi kad smo krenuli 11. naš ceo kolektiv je testiran i svi su bili negativni. Tako da smo definitivno preduzeli od 11. do današnjeg dana i ispoštovali sve mere i vlade i svih nadležnih, znači apsolutno sve. Higijena, neću da pominjem higijenu, ona je uvek na nivou u predškolskoj ustanovi, o tome nećemo da pričamo i nema potrebe, ali moram da kažem sa druge strane da smo svi imali maske, distanca se poštovala, hronični bolesnici su bili udaljeni sa svog radnog mesta, mislim na vaspitače, nisu bili u kontaktu sa decom, imali su popodnevne smene, roditelji, moram da se zahvalim i da kažem da su bili vrlo, vrlo disciplinirani, disciplinovali i poštovali sve moguće mere od kako uđu na našoj kapiji. Znači i distanca i maska, proveravali smo temperaturu roditeljima i na ulaz i na izlazu i moram da kažem, možda smo jedina ustanova koja je merila temperaturu svojim radnicima kada uđu u kolektiv i kada izađu. Tako da 22. kada je radnica, to je bio njen zadnji radni dan, posle toga je uzela godišnji odmor, 22.5. ona je izašla iz kolektiva bez temperature i bez ikakvog simptoma koji bi nagovestio da će ona da bude pozitivna. Već 26. stigla informacija do mene da radnica se ne osjeća najbolje i naša preporuka je bila da ode kod lekara, da se testira i test je juče stigao u 10 sati pre podne i moram da kažem, niko nije kriv, uznemirena je naša radnica. Vi ste se čuli sa njom juče, evo to da pomenemo, čisto da gledaoci znaju. Tako je, naravno da sam se čula i zato i kažem da je bila uznemirena. Ali sam rekla da dešava se, jer nikada više neće biti kao što je bilo pre COVID-a. Znači, ovih situacija će biti i nismo mi jedini. Samo je najvažnije da se reaguje na vreme, kao što smo mi to uradili i moram da kažem blago nama za našu lokalnu samoupravu koja sarađuje i naravno juče je bila nedelja, ali svi su bili na svojim radnim mestima da ovo završimo kako treba. Roditelji molim da budu strpljivi, to su samo nekih 2 do 3 dana, najverovatnije, jer ukoliko budu svi testovi negativni,
Počet ćemo sa radom. Biće otvorena i Crvenka. Biće otvorena i Crvenka, pa mi smo dobili tu informaciju u petak da je trebalo od danas da bude otvorena Crvenka, pa vrtić. Preporuka je bila i da roditelji ne moraju da donose potvrde o zaposlenosti, da se prosto ulazi u te neke normalne tokove. Koliko deteta je bilo do sada od kako ste otvorili ponovo vrtić? Pa jeste, mi smo već u petak, da kažem, poslali informacije roditeljima da više ne tražimo, ja to zovem kao druga faza rada predškolske ustanove, već nije bilo potrebe za potvrdama da su radno angažovani roditelji, samo tražimo i dalje potvrde da su deca, potvrdu od pedijatra da su zdrava i vakcinisana, naravno. Pa imali smo preko 40 deteta. Međutim, već su se javljali od petka, svi su srećni i radosni, ne trebaju potvrde, naravno, imali bismo veći broj dece, ali očekujem posle ove situacije, očekujem jedan dobar broj dece da se vrati u vrtić. Kako su reagovali zaposleni? Predškolska ustanova je veliki kolektiv, uglavnom su tu žene, deca željna vrtića, vi ste željni dece prosto i samog rada sa njima. COVID nas je malo skrajnuo sa nekih normalnih tokova. Na koji način se odvijaju aktivnosti u vrtiću i kako ćete nastaviti, hoće li vrtići raditi i tokom leta ukoliko sve naravno bude kako treba? Pa radili smo naravno poštujući stvarno sve mere. Najbitnija mera je bila pranje ruku kod dece, da medicinska sestra, to jest preventiva i uopšte ta trijaža i naše sestre koje rade sa najmlađim uzrastima da nose maske i rukavice, vaspitači koji rade sa starijom decom češće pranje ruku, jer mi učimo decu da peru ruke, to su starija deca, vaspitači ne nose maske, ali se češće peru ruke i distanca koja je najbitnija. Grupe su nam bile ne veće od 10 deteta, naravno, to smo ispoštovali. Higijena, to već kažem, više puta sam pričala i ranije o tome, nećemo da pričamo. Sve smo ispoštovali, aktivnosti kao aktivnosti, gledali smo što više budemo napolje, međutim malo i vremenske ove, trenutno vreme nam nije dozvolilo, ali mogu da kažem da su naše prostorije velike po kvadraturi i apsolutno i moglo da se ispoštuje ta distanca između dece. Ali na kraju kraja opet, to su deca, znate. Dete voli svom drugu i da pomogne i da sedne pored svog druga, ali dali smo sve od sebe, moram da kažem. I očekujem, naravno, od 1. jula su godišnji odmori, ali radit će vrtići, kao i svake godine, svakog leta. I ja mislim da ćemo ovog leta imati veći broj dece nego prethodnih godina u toku leta. Jer polako se smiruje stanje. Ovo što se desilo kod nas, nismo ni prvi ni poslednji i to se dešava i u drugim kolektivima, naravno. Mi smo veliki kolektiv, ljudi iz svojih porodica dolaze na radno mesto, ja ne znam šta se radi popodne kući, da li poštuju tu socijalnu distancu privatno i tako dalje, ali moram da kažem da su nam disciplinovani radnici, da su ovo vrlo ozbiljno shvatili, jer da nisu shvatili, nama se radnica ne bih javila na vreme i ne bih izreagovali ovako na vreme. Mi ipak radimo sa decom i moramo da budemo ozbiljni i da poštujemo pravila. I direktorka, evo za kraj, upis je bio produžen, izašli ste i tu susret roditeljima, postoje roditelji koji nisu mnogo pismeni što se tiče upisa elektronskim putem, vi ste izašli u susret i mogli i telefonom i pružali ste pomoć i informacije i telefonski, ko je želao da dođe, mogao je da dođe naravno u sve preporučene mere zaštite i socijalne distance. Kako ste zadovoljni, kako teče upis i kada će se očekivati, kada mogu da se očekuju te prve liste dece koja su upisana u vrtići i nadamo se da ove godine neće biti liste čekanja. Moram da kažem da bio je to mali broj roditelja koji se trenutno nije snašao, pa smo im dali preporuke kako ili smo mi pomogli. Naravno, mi smo tu da pomognemo svima i da olakšamo svima i upis je dva puta produžavan.
i pokazalo se dobrim i upis i treba duže da traje. Mi smo prošle godine 2 nedelje samo imali upis, ali roditelji su mogli da dođu direktno, znači fizički na upis i da to funkcioniše kako treba. Ovo je trebalo vremena da se ljudi snađu i dobro je što je produžen upis. Međutim, u petak je bio zadnji dan upisa. Danas je trebalo već sa radom da počne komisija, da vidimo i broj dece koje su zainteresovane za predškolsku ustanovu, već da formiramo grupe i negde tamo od 1. jula su trebali spiskovi dece koje su primljena da budu istaknuti u svim vrtićima, naravno, i da budu obavešteni roditelji, ali sad ćemo malo i to da počnemo sa komisijom malo kasnije zbog ove trenutne situacije, najverovatnije naredne nedelje od ponedeljka, ali ipak bit će spiskovi jula. Da li ćemo primiti svu decu? Znamo da u celodnevnom boravku imamo 80 do 100 samo slobodnih mesta, u skraćenom boravku imamo preko 100 mesta, naravno poludnevni preškolski program, tu imamo mesta za svu decu, to je i obavezan program. Za sve ostalo vidjet ćemo kako ćemo da regulišemo, jer mi još uvek nismo dobili nijednog radnika više koji će da radi sa decom da bi mogli da formiramo nove vaspitne grupe. Moglo je i to da se desi, ali kažem, COVID je prosto uticao da stanemo i sa tom nekom idejom i sa tim radom, da budemo uporni da dobijemo. Inače, lokalna samouprava se angažuje i redovno šalje predloge, da tako kažem, koliki je broj radnika nama potreban. I imam zadnju informaciju da ćemo sigurno septembra i dobiti nekog radnika više. Možda to budu čak i medicinske sestre koje su nam preko potrebne, ali moram da kažem da se svi angažujemo oko tog pitanja, a i sami znamo da je zabrana zapošljavanja od koje godine, ali mi se snalazimo i do sada smo se snalazili, jer za zadnja 3 upisna roka mi smo primili preko 320 novih deteta, a imamo isti broj radnika od 2013. do dana današnjeg. Znači da je dobra organizacija bila, dobar raspored radnika, i imamo sigurno preko 12 novih vaspitnih grupa koje smo formirali za 3 upisna roka. Trebamo malo da mislimo i na to, jer mi smo sada stvarno popunili apsolutno sve grupe. Roditelji kažu kako sada nema upisa za neke uzraste. Jednostavno nema, jer nama deca koja se upišu u jaslice praktično odmah prelaze u narednu vaspitnu grupu i ta deca su kod nas po 5 godina, od mlađe jaslene grupe sve do polaska u školu. To su grupe koje već su formirane. Mi samo možemo nove uzraste da primamo. I tu dolazi malo do te zabune kod roditelja, ali ja uporno pričam da još bolje razumemo neke stvari. Možda čak i više puta sam nešto isto rekla, ali sve manje i pitaju, mogu da kažem, i razumeju našu situaciju. Ali mi ćemo da se potrudimo da primimo što veći broj dece i u dogovoru sa našom lokalnom samoupravom, koja nam uvek izlazi u susret, naravno. Hvala vam najlepše, direktorka, na ovom razgovoru. Hvala i vama. Poštovani gledalci, evo, čuli ste najnovije informacije iz predškolske ustanove Čikajova Zmaj. Svakako počeli smo sa time da je jedna radnica iz predškolske ustanove Čikajova Zmaj pozitivna na COVID-19. Nadamo se da će narednih dana situacija biti bolja, u smislu da će biti testovi svih zaposlenih koji su se testirali negativni i da će ova ustanova ponovo početi sa radom, evo, do kraja nedelje, kako se i nada direktorka. Studio.